ćemo pričati o našem odnosu. Ne moraju da pustimo, neki malo sebi, ja ću pričam. Ovako agresivni muškarci kad mi se unose u faci udario po nosu i unosi se u facu njemu da isprovocira. Udario me glavo. Kao, bez veze nešto, nema pojma. Kuma, pusti pesmu sva drhtim pa ćemo pričati. Ovo se sve promenilo, ja još moj, nekad ljudi su znali i da udari. Ja sam spreman. Ajde. Dobro, evo, ajde, spustim ako može tebi da pričamo o nekim drugim stvarima. Da nema potrebe za ovim. Nema potrebe sad. Niti nam je milo za njihovu nesreću, niti likujemo. Iskreno, mi smo ovo znali da pričamo ovako. Kući možemo toga. Naravno, ja sam htjela samo da se nadomažem i da kažem ljudima zbog čega nisam reality igrač. Jer ja da sam reality igrač, imamo dokaz. Sada bih radila što su oni radili meni danima. Ovaj, nismo želeli, ograđujemo se toga, mislimo na svoju sreću. Zini, Dario. Da. Nije, nastavi. Mislimo na svoju sreću. Da su samo Milica i Teresa, nego od trećine do polovine kuće su nas ljudi napali, idu za nama, ne vole nas, dobacuju, ali realno mislim da ne mogu da nas poljuljaju čak što više. Dok god se branimo, držimo se zajedno, kao i svi Srbi, kad ih neko napadne, oni budu nikad složeni. Miljana, šta misliš da je problem? Zašto ovoliki hejt? Obzirom da smo svi navijali da, eto, prekineš neki stari odnos, da je cela kuća komentarisala da je ta priča već više godina dosadna, naporna. Sada kad si pokazala da, eto, si ovde u miru, da se ponašaš potpuno normalno, da stvari među vas funkcioniše, čemu misliš da je sad ovoliki nasrtaj baš na vas boja, vi ste koji par poredi? Ja nikada srećnija nisam bila i ako ništa drugo, ja se nadam da će roditelji podržati moju sreću. Što se tiče vraćanja u realitiju, posle moje diskvalifikacije, ja sam mami i tati obećala da ni u kakve ljubavne odnose neću da ulazim, a kamoli da ne pričam o seksualnom odnosu koji se dogodio, vođenje ljubavi između Darija i mene. Mislila sam da će mi biti sprdnja, rekla sam u studiju sprdeću se sa idiotom koji ne zna koliko deteta ima, seje decu po putu. Međutim, čula sam sasvim drugu priču. Ja ne verujem ni Snežani, ni Dariju dok ne izađem napolje. Uslov da bi bio sa mnom mora povrh svega da bude dobar otac, pa sve ostalo. Jer čovek koji ne voli svoju decu i koji nije posvećen svoji deci je za mene monstrum. Tačka. Što se tiče našeg ljubavnog odnosa, započelo je sve. Mene je privukla kod njega duhovitost, karizma, šali se, lud je kao struja, pozitivna budala i na moj račun i na njegov i našli smo se. Ušla sam u odnos, ja znam da sam najbolja kad sam sama, a i sad sam najbolja verzija sebe jer on iz mene izvlači samo najbolje. Uvek imam osmeh na licu, nemam više fake osmeh, kao što sam pre radila u Inatu Dušmanima, dođem i smijem se jer kao što su rekli ljudi koji podržavaju neviđena podrška, Anđela i Anite, smej se, to najviše ljude boli. Ja sam se presmejala na silu, a sad se smejem od srca i iskreno. I ako moji roditelji ne podržavaju naš odnos, jer su čuli svakojake priče ovde o Darijanu, takođe, seksualni odnos, neka podrže bar moju sreću. Toliko očekujemo njih. Volim ih najviše na svetu. Presrećna. Sinoć smo imali jednu situaciju, Darijan im ispričaj, gde je on izljubomorisao, mislimši da sam se ja nekom, dok sam pevala, obratila u kameru, jesam, ja sam koketna, kad držim mikrofon u ruci, na bini, ja dam celu sebe. I onda je on izašao i reci šta si rekao. Pričaj malo samo, možda možeš ako već pričaš nešto naše sitno između nas, ali ako već pričaš onda reci kako je. Ispričaj ti. Uglavnom, pričamo o situaciji od sinoći. Ajde, ja bi se nadovezao na nju sa par rečenica. Lepo mi je, srećan sam. Ljudi su nas napali i imaju razne teorije zavere kako smo i zašto smo zajedno. Ako ste primetili, ja priput ne skačem i nikog ne demantujem, jer realno mi preterano ne znači i znači mi moj odnos sa njom. I kako se zove od starta, smo nekako pokazali, smo pobednici, pobedili smo i na Elitoviziji. Bila je Elitovizija ljubavi i dobili smo baš veliku podršku za naš odnos. Nisam nije očekivao da će ovoliko biti srećan. Ona je stvarno došla tu da se sprda sa mnom i tako je rekla u studiju kako se zove i ovde. Ali ne zna s kim se sprda, pod jedan, a pod dva, ja sam rešio da bude moja, može ona da priča šta god hoće, ja sam rekao moja je. I opustio sam je par dana da može da se sprda, ali sve što je trebalo da me upozna i znao sam da će joj se dopasti. Si se zaljubio, Dario? Jao, brate, bi kvalitetno i popularno bi bilo da ja polako to sa time se izražavam, ali ne umem, kažem kako osjećam. Zaljubiškao sam se. I zaljubiškao sam se
I onako jede me, radi me, mnogo mi je lepo, sve mi je preuveličano. I samo razmišljam o ljudima koji su ovde u reality ustajali i govorili da su osjećanja tri puta više izražena. I sve moje misli kako lažu, kakvi lažovi. I ovaj, dok se meni nije dogodilo. I sada vraćam unazad film i prisjećam se kako su ljudi već govorili o tome. Samo dok se čoveku ne desi, on je svestan. Tako sam Saneli obavio jedan razgovor da mi priča kako se tu stvari... Može... Sinimo, prosti. Saneli. Jer je ona među prvima ustala i rekla da, da su ovdje osjećanja... Da, i, pojačane su, prenaglašene emocije, ja verujem da ona mene voli. Smo 10 godina ovdje. Svi mi imamo svoju ljubavnu prošlost, njen odnos je... Ti veraš da ja tebe volim, a ti si se zaljubio. Ljubavi... Zaljubio sam se. Ljubavi! Nemoj da me zoveš ljubavi. Života ti, ja sam mislio se prvojnici, su ti neće. Ovo što ja vidim, izvini, Darijane, da realno... Stvarno pozitivno utičeš na miks i ono što ja pratim, meni je bitno kako ja kao žensko vidim da je ona skockana, doterana, srećna, da je na svim sastancima nasmejana. Mislim sad, mnogi bi znaš da predvide stvari, ali da su mnogi znali šta će im se desiti. Ja želim da ispunim sva očekivanja i gledalca i produkcije i ljudi koji podržavaju mene, da budem u realitiju, da komentarišem svaku temu, da budem posvećena i realitiju, naravno i ljubavnom odnosu. Ne želim da izgubim sebe u svemu ovome, jer se od mene mnogo očekuje. Produkcija me je vratila, gledalci su želeli da se vratim, ja želim to da opravdam. A što se tiče, ja tebe volim, a ti si se zaljubio, je li tako? Volim. On inače ne voli da priča o svojim osjećanjima, njega je sramota. Takav je, prosto je tako rođen. Kaži šta pričaš meni. Greškom. Kada, priznam se. Ona, ajde u tebi, blaže, ja pričam o njoj. Da. Ona ne mora nikada da kaže, ja znam da ima osjećanja prema meni, osjećam, može mi kaže šta god hoće, imam osjećanja prema njoj, vrlo brzo i lako mi se desilo, duboka su mi osjećanja, realno raste mi, radi me, nedostaje mi, kad ode Zubić da uradi, sedao sam sam, ni sa kim nisam pričao, meni je neprijatno pričam o svojim osjećanjima, pre bi samog sebe ogovarao ili bacao neke... Šale. Darijane, nemoj da mi okolišaš. Minut na Pinku košta. Molim zaljubio te, sam se. Evo, Dario. Zaljubio sam se. I Zubić si izvadio. Samo si se zaljubio. Sad te zovu Zubić Dario. Da. Kumo, imali smo sinoć problem gdje on spomenuo procente. Ja sam alergična na procente. Rekao je da je na 90%. To sam čula, da. Ja, meni se mahinalno omakla ruka. Znaš zbog čega. Neka je miks i ja bi ga gledala. Znaš zbog čega. I dokazala sam mu da sam ja na 100%. I ne opravdavam sebe. Mnogo mi je žao zbog toga. Opalila sam mu šamarčinu i vratila ga na fabričko podešavanje. A posle toga se... Posle se zaplakala, bilo je žao, izvinila se. I onda sam ja bila na 100%. Rekla sam mu da može da priča o stepenima. 90 stepeni, 360 stepeni. Ali imam složenu kravu od tih procenata. Zbog čega si procenta spomenuo, objasni gledalcima koji ja ne želim. Poslije te situacije koje smo mi imali ispred diskoteke, Miljani je bilo žao, zaplakala se, rekla je da alkohol loše utiče na nju, da neće više nikada i da ja to ne zaslužim. Nemoj ti u Miljani na ime nego u svoje. Zašto si pominjao procente? Zato što ja tako pričam. Pa šta sad, ajde ličiš na Zolo, sad i pričaš ko Zolo o procentima. Mislim, mogu da izbacim jer ne želim da izgleda tako, ali realno... Ali 5,5 mjeseci nisi pričao o procentima, otkud baš sad? Ovako stoji stvar, palo mi je na pamet, ona je meni sedela u krilu, mi smo imali jedno divno veče. Ušli smo poslednji u crvenom oboje. Vidio sam. I realno, svi su videli i primetili. I mi imamo divne dane i divno veče. Popili smo malku, ništa pretjerano. Opet obilaziš odgovor. Sedela mi je u krilu, obraćala se nekome u kameru i bila je neka pesma i reči i sve ostalo. Ja to njoj nisam zamerio, ja to njoj nisam rekao niti komentarisao, zato što stvari i osjećanje koje ona ima i razočarenja i sve proživljavam delimično ja, ona je moj partner, ja prihvatam, ne nabijam na nos i od nje želim da ima osmeh, da bude najbolje uglavnom. Izašli smo ispred iz ljubomore, i mi smo se družili. Mislio da sam se obraćala diskvalifikovano. Ja sam znao da jesi... Slušaj, ajde ako je tako pričamo. Obraćala se Zoli i rekla mi je da se obraćala Zoli. Dva put mi je priznala, a molim te, ako mi nabijaš sa to sve nešto iz ljubomore sam... Prvo... Da primiš. E, nemoj, sučno ti padne napad. Obraćala se Zoli. Dobro, i što si ti rekao? Rekao je da jeste, ja joj nikad nisam zamerio i primetio, jer svi imamo svoju prošlost, svi imamo svoje razočarenja
i nedoumice i ljubavi. Ali kada su me ljudi pitaju, ja dajem iskreno odgovore. Anđelo je pitao nas kako smo, ja sam rekao sam na 90%. Zato što sam ja sa njom na 100%, a tih 10% mi je otpalo na to obraćanje u kameru. Šta to nije jasno, to je svima jasno. Sjedala mi je u krilu, mahala je u kameru, 10% je tu otpalo. Rekao sam 90%, ona je žena bila blago iznervirana, ćušnula me, hoću da pohvalim način na koji mi prevazilazimo naše probleme i konflikte, razgovorom, ljubavlju, neko baci neku suzu, bude mu žao i mi smo na dobrom putu. Sve budale mogu da budu zajedno kad je sve u redu, treba prevazići dovoljno. Od sada pričaj 90 stepeni, pravo ugao 360 stepeni, 180 stepeni, nemoj samo o procentima. Jer na procenta sam alergična i mahinalno mi krene ruka i mnogo mi je žao zbog toga i ne želim da se naša veza svodi na toksičnu i bolesnu vezu, gde ja moram da budem primorana da te vraćam na fabrička podešavanja, da ti ja pokažem kako sam ja na 100%. Pričaj o... Miksi, trebaš da napraviš edukaciju kod fontane za sve ukućanke. Da platimo neko učešće. Edukacija je kako vratiti muškarca na fabrička podešavanja. Na 100%. Na 100%. Nisam se obraćala, ja sam njemu rekla da sam se obraćala.